mene predlažu dok sam bio u vojsci 83. godine da budem, pošto sam moje odeljenje je jedino na nekoj velikoj vojnoj vežbi, poslednjoj velikoj vojnoj vežbi SFRJ, gde smo predstavili naš tank M84 u Makedoniji, samo moje odeljenje je dobilo 5. Tamo gde sam ja bio komandir 5, svi drugi dobili, vrlo retko u vojci dobiješ 5. Onda me predlažu da uđem u Savez komunista. I ja tada ulazim u Savez komunista, izlazim iz Saveza komunista posle 8. sednice. Došle neke kamere, koliko je tada televizija bila, na postdiplomske studije Pravnog fakulteta, da studenti, postdiplomci daju podršku Miloševiću i onda se ja javio za reč i rekao da se meni to ne sviđa, da to nije dobro, da taj nedostatak demokratičnosti i tako dalje. Tada to napuštam i onda ide porodični život, pripravnički staž, mlad advokat, moram da grizem. Idu izbori 90. godine, ja u tome ne učestvujem, osim što pratim politiku i bivam vrlo nezadovoljan kako se to tamo radi i kažem, pa dobro, nema smisla, stalno nešto pričaš o svom društvu da ne valja i tada ulazim u reformiste, ne na izborima, nego posle izbora. Reformisti se... Ivana Đurića. Ivana Đurića. Reformisti se vrlo brzo, oni mene iz opštinske organizacije pošalju za glavni odbor tamo i onda kako se to raspadalo, onda smo pravili građanski savez. Bio sam na tom sastanku kada je doneta odluka u stanu Vesne Pešić. Bila je Latinka, bio je Žarko, bio sam ja, bio je Miljenko Dereta, bio je, mislim, pokojni Vojin Dimitrijević, sad ne mogu da setim, možda neko preskočio. Tu pravimo građanski savez, meni u tom građanskom savezu opet vidim da mi se ne sviđa kako se vodi ta politika, iako sam u glavnom odboru, ja rešim da se bavim omladinom. I tu uglavnom radim sa omladinom. Kad su se završili ovi Dayton ratovi, onda jedna grupa nas, građanski savez, to ne znači ništa, sad je vreme da se opredelimo u ozbiljnijem smislu reči, da budemo neka vrsta socijaldemokratske opcije, to je, dakle, ima jedna vertikala kod mene, menjam partije, ali vertikala je uvek ista. I tako mi napravimo tu socijaldemokratsku uniju. 2001. godine ja vrlo brzo počinjem da imam različite stavove i od vladajuće grupacije i od... Na primjer, ja sam jedini u DOS-u koji je u načelu glasao protiv zakona o privatizaciji. Jednom sam doveo do toga da je prekinuta sednica zato što je Đinđić mimo bilo kakvog zakona postavio vršioca funkcije republičkog tužioca. I onda on predlaže neke kandidate, a mi kao Skupština odlučujemo... A to nije po zakonu? Pa ne, po predlozima potpuno neovlašćenog lica. I onda im ja kažem, man ljudi, šta radite, pa ne možemo to da radimo i tako dalje. I da niko iz tih spravnih službi ih ne upozori. Posle smo imali mi kao zatvoreni sastanak, pa Demokratska stranka Srbije rekla da će ipak da to sad kao pokriju. Gospodin Hiber je rekao da će on obrazložiti kako je to ipak sve u redu, ali pod uslovom da ga niko, iako svi znamo da nije, da ga niko više ne napada, sad svi gledaju u mene. Ja kažem, ja sam već bio za govornicom i rekao sam šta sam imao da kažem i na ovoj sednici ja se više neću javljati, ali onog trenutka kad napustim, kad god me neko bude pitao medijski, uvijek ću da kažem da je to skandalozno, da to ne može i tako dalje. Tu sam stekao jednu vrstu uvažavanja iz radikala i SPS-a, tako da taj jedan odnos respekta je tada izgrađen u smislu ovaj čovjek neće da prati te ludila, pa neće pratiti ta ludila partijskih naloga. I onda u tom periodu radim, najvažnije mi je bilo, bio sam član odbora za pravosuđe koji je imalo velike nadležnosti, tu sam probao da što moguće više slušamo struku, a ne mi da ludujemo partijski, pa sam bio uspešan u prva 2 meseca, onda su Đinđić i Batić to stopirali i vratili na partijsko kadriranje, pa sam bio neuspešan. Đinđić je tu vrlo insistirao na partijskim kadrovima u sudstvu. I bio sam u upravnom odboru Naftne industrije Srbije, tamo sam došao zbog toga što sam u nekoj kvoti koja je nama pripala predložio čoveka koji nije član naše partije uopšte. Čak je bio osnivač Demokratske stranke nekad. Ali moj dobar prijatelj, sad smo i kumovi,
i odlično, vrlo stručan čovjek, nekada iz Genexa potekao u međunarodno iskustvo i sve, kao što treba da bude Na tom mestu. član odbora. To. I onda su mi rekli da je Žarko Korać odredio neku iz Novog Sada, gospođu koja je bila naš partijski kadar. I ja odešao kod njega, rekao, to tačno, kaže, jeste, rekao, pa zašto? Pa kaže, Branko, mi dugujemo ljudima, mi moramo obratiti. Sad se vraćamo na celu onu priču. Ja kažem, dobro, sad se ne bi prepirao teorijski, rekao, ako dugujemo, onda ću ja da budem. I on kaže, dobro, ko ćeš ti, onda stvarno niko se ne duguje više nego tebi, to je onda u redu. A ja napravim backup tog mog druga i onda napravim vrlo veliki uspeh u NIS-u, odrede me da budem predsjednik pododbora za reorganizaciju i da osmišljavamo kako NIS treba da izgleda nezavisno od stranaca. Da ga dovedemo do jednog visokog nivoa, tu sam napravio vrlo velike rezultate, pa su me smenili, Čede Jovanović vidio sam ste bili skoro, čim je ono bilo Sablja, Đinđić ubijen, onda iskoristio to pa me smenio. I na političkom planu sam radio na tome da se ujedinimo sa socijaldemokratijom, da se svi drugi cepaju na političkoj sceni, a da mi ujedinimo programske stvari. Međutim, kada je bila smena Maršićanina kao predsjednika Skupštine, onda nisu nas pitali uopšte, nego su odredili da bude gospođa Mićić tu kao njihov kandidat Demokratske stranke. Mislim, ona je bila Građanski savez, ali na njihov podršku. I onda smo mi rešili da to ne može, jer unutar koalicijonog smo mi najveći, kad se ujedinimo po broju poslanika, ako jedno od DS ne želi da ima i tu funkciju. I nismo im dali kvorum. I Maršićanin dao ostavku, a Čede Jovanović i Đinđić ne mogu da izaberu predsjednika Skupštine, jer nemaju kvorum. I već se sve završilo, gotovo, raspala se Skupština tog dana i zove me tadašnji predsjednik iz Socijaldemokratske Orlić, on sad je novinar, drži svoju emisiju tako kao vi. Nije srpski čutati. Nije srpski čutati. Kaže, Branko zove nas Đinđić da idemo kod njega. I ja kažem, ne, predsjednik naše vertikale je Žarko Korać. Ti u redu, ja neću vidjeti. Pa kaže, znam, ali neće on sa Žarkom pričati, on će s tobom da priča. Ja kažem, ja sam pristojan čovjek. To ja da preskačem nekoga ko je formalno, to mene ne interesuje, ali ja već vidim u kom pravcu to ide. I posle jedno 45 minuta, sat vremena me zove Šabić, koji je bio tada Rodoljub Šabić, koji je bio u stvari jedan mozak u toj polovini, vrlo odličan pravnik, vrlo inteligentan čovjek. Ne slažem se sad s njegovim političkim stavima, ali... I kaže, jao Branko, treba da popustimo, sad smo fenomenalno uradili, ja vidim, oni dogovorili već. Đinđić im je dao direktora robnih rezervi, dao im je direktora Beogradskog sajma i dao im je ministarsko mesto, što je gospodin Šabić poslao kod prve reorganizacije malo li na vlade za kvorum. Za kvorum, tako da otuda ja rešim da napuštam sve to. Imao sam jedan razgovor, ispostavilo se na par dana pre ubistva Đinđićevog sa Žarkom i kažem mu, Žarko, da izađemo mi odavde, nije to. A rekao, posle toga ćemo se i ti ja rastati, ali da bude tiho, da ne pravimo nikakve scene, ja ću se tiho povući, biti to mirno sve. I uzred rečeno, da znate, u strašnom ste bezbednostnom riziku. Prema informacijama kojima ja raspolažem, vrlo je ozbiljno, u vrlo ste velikom bezbednostnom riziku. On je rekao da su svesni toga i da oni su u sedlu i da će to biti. Ja kažem, ok, moje je samo da upozorim da onoliko koliko ja imam informacije, to nije dobro uopšte i ispostavi se posle toga da bude atentat na Đinđića. Tako da odatle... To je bio atentat koji su svi očekivali i svi se iznenadili. Da. I od tada ja onda probam da pravim neku inicijativu za normalnu Srbiju, pa tu nismo uspeli da skupimo potpise na prvim izborima, a onda sam sa jednom grupom građana nastupao 2007. godine na izborima. Prošli smo 0,4%, ali smo uspeli da prikupimo potpise i tad je bilo da li si za Koštunicu ili Demokratsku stranku ili radikale i gotovo. SPS imao svoje i gotovo. Nisu ljudi uopšte to, kao simpatično je to, ali ne. Druge su teme. Da. Druge su teme. Posle toga ništa. Ja tako nešto pišem, govorim, radim svoj posao i onda se pojavila ova mogućnost pred... kad je to bilo, da li početkom 23. tu negde, Pavić me zvao, ima neki sastanak kako te interesuje, odem tamo, bude nas 7
i odlučimo da krenemo u tom pravcu. Koristići sva moja iskustva, ja sam operativno vodio celu tu priču Mi glas iz naroda oko prikupljanja potpisa i doveo sve ljude s kojima sam ranije zaradio, koji znaju to, koji smo sve to radili. I tako je u stvari prikupljanje potpisa, jer gospodin Nestorović je 2 puta prethodno pokušavao da ide na izbore i nikad nije prešao 5000 skupljenih potpisa, jer oni ne razumeju taj zanatski deo posla, vi imate iskustva s tim. niti shvataju koju energiju moraš da uložiš. Oni uopšte nemaju radni kapacitet za... Pa da, oni ne shvataju šta to znači. Nisu bili u tome, da. Pa da, ali nisu ni ti ljudi. Oni ako rade 2 dana, treći bi da se odmaraju.